Alo bre, trajiš? Ne može. Strpi se obi, ajde, sedi. Sedi! Sedi! Loš pas! Loš pas! Loš pas! Jebem ti obija, da ti jebem, brate. Nikad ga neću vas pitati, brate. Užas. A pospremi sobu, pa pospremljene, buraz, tehnički. Tamo ima ono malo jakne, ali to jakne ja koristim kad izađem iz stana.